zabava na koju se čekalo pune 3, odnosno 4 godine u zavisnosti od smera koji su upisali. Mašinci, ekonomisti, rudari i elektrotehničari zablistali su na crvenom tepihu i fenomenalnoj proslavi povodom obeležavanja mature i kraja školovanja. Maturanti tehničke škole Kolubara zajedno sa svojim razrednim starešinama i predmetnim profesorima u veseloj atmosferi, pesmom i igrom ispratili su svoje poslednje školske dane. Evo u kakvom će sećanju generacije koja je u Lazarevačkoj tehničkoj školi započela obrazovanje školske 2013-14. Ostati u sećanju direktoru ove vaspitno-obrazovne ustanove. Godine koje ste proveli ispunjene su bile učenjem, radostima, druženjem u školi i izvan škole. Želim vam da budete srećni, da budete veseli, da budete odani svojim porodicama, a iznad svega vam želim da budete visokomoralni ljudi. Dragi učenici, neka vam ovaj dan ostane u najlepšem sećanju i uspomeni. Želim vam puno sreće u daljem školovanju, radu, a od svega vam želim pre svega puno zdravlja i puno sreće. Još jednom, neka vam je sretno matursko veče, dragi naši učenici. A šta kažu maturanti pomenute škole? Školovanje ću pamtiti pre svega po dobrom društvu, što smo bili jako složni, po najbolje razredne koje smo imali i svaka je čast što nas je istrpela. Slobodanka Petković. To je to. Hoće li ti nedostajati društvo ili ćete zajedno na faks neki? Ima par nas koji ćemo zajedno ići na neke fakultete, ali kako ko? Koliko dugo se spremate za ovo? Mjesec dana, recimo. Mjesec dana? Kad si poručila haljinu? Pa, pre dve nedelje. Reci mi, kakva su tvoja očekivanja vezana za matursko večer? Pa, sjajno. Očekujem lep provod, uživanje sa profesorima i... Čekaj, nemoj molim te da mi kažeš da si haljinu birala ceo jedan dan. A ne, haljinu sam za... sat vremena. Da. Reci mi, šta očekuješ od mature i sećaš li se male mature? Pa sećam se, očekujem da bude sve najbolje. Hoće li ti nedostajati društvo, odnosno prijatelji koje si stekla tokom školovanja u tehničkoj školi? Pa hoće. Slobodan Kipetković, razrednom starešini odeljenja EK42, teško je pao rastanak sa učenicima kojih će se, prema njenim rečima, uvek rado sećati, i to ne samo po nestašlucima i anegdotama, već i po tome što su njenom profesionalnom i privatnom životu podarili poseban smisao. Sve najbolje u daljem životu i radu. Raskrčite trnje na vašem putu, samo napred uzdignute glave, verujemo u vas, ovo je super generacija, veliki pozdrav. Tu su posebne emocije, jer čovjek se nekako i u našim godinama prisjeća tih nekih dana kad je on sam bio maturant, ali sigurno da je to jedan lep trenutak i naprosto je bitno da se oni večeras opuste, dobro zabave i da u narednim danima se pripreme za daljnje školovanje, eventualno za posao, za rad ili nešto slično. Sa pomalo sete, ali i prisjećanje na lepe i nezaboravne trenutke druženja i vremena provedenog u srednjoj školi, maturanti su dugo slavili, ali i kovali planove za svoju budućnost.